moj šareni cicko je tu i osmatra svu situaciju koja se ovdje dešava i šta se to dešava. Tu je i osmatra sve živo, osmatra ona kao nikad, dosta je jaka ova cicka šarena. Izuzetno jak. Samo tako je jak. Žuća se okreće, odvažuje se kao tigar i prilazi šerpici punoj mesa, bre. Njam, njam, mać, meć, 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 meć. Izgleda da je sit, da je zadovoljan i da se polako povlači. On se povlači oprezno, ide lagano. Da osmotri teren, da vidi šta se to dešava tamo, vidite koliko je jak. Vidite vi koliko je jak ovaj žuća. Hoće da obeleži teritoriju, bre, da napadne teritoriju strašnog žuće, što je nevjerovatno. Neverovatno. Sad je uočio gore onoga jakoga cicka, onoga strašnoga zelenoga cicka gore. Koji je mnogo, mnogo jak. Sit, žuća, zadovoljan. Povlači se, odlazi u svoju zgradu, cicko ovaj beži. A ovaj mu je konačno slobodan. Napada ova cicka. Izuzetno jaka, ali moram da je uhvatim, ma, kako je jaka, bre, izuzetna, tako jaka, bre, kako si snažna cicka, izuzetno jaka, kao nikad si jaka. Izuzetno jaka ova crna osmatra, napada je, bre, kako je jaka. Cigajner to sve gleda dok oni odeše dole da se igraju. Za to vreme ovaj žuća je tu i vreme je šta? Da dobije terapiju, ovaj strašni žuća kome je oko, hvala Bogu, bolje. Kome je oko mnogo bolje, jer on je strašno jak, meni strašno jak. Prijatno bilo, jak i žuća.